Još jedan off-grid dan i off-grid projekat. Danas skidam ovaj točak, skidam ovu osovinu i moram da stavim ovu gredu koja ide pravo, moram je da stavim pod laser vagu, mora da bude ravna. I onda počnemo da pravimo ram sa one tamo strane. Ovo ću naravno da skinem, da očistim, da dobro podmažem pre nego što ga vratimo, ali brate, sada imamo jedan malo interesantniji posao nego što smo se nadali. Nije ovo ništa sad toliko teško što danas radim, ali brate, nezgodno, zato što su uvek na nekoj ivici, uvek moram da pazim gde ću da stanem. Rupa je dole jedno 2,5 metra, 3, ne znam nija koliko. Ako skliznem i padnem, možda ćete to i da vidite. Padam, brate, svaki dan, tako da ne bi ništa novo bilo. Nego da mi prestanemo da pričamo, da počnemo nešto da radimo. Taj sam deo odradio, sada skidamo osovinu sa ovog rama. Brate, namuči se. Imam dva dobra problema. Jedan problem je što je onaj jedan ležaj na onoj osovini otišao, osovina se pojela, znači moram sve da pomerim bliže elektrani, da je tako nazovem, jer onaj ležaj je baš klik-klak, nije dobar uopšte, morat ću novi da kupim, morat ću njega da zamenim. I ova ovde greda mi je oko 3 cm nizbrdo, morat ću da je podignem i da poduprem sa onim dašicama. Sad znači opet moram sići dolu u potok i sve to da odradim. Vidimo se s one tamo strane sada.
Sa ovim sam uspio da rešim problem što nije bilo u levelu. Sa ovim daskama sam uspio da rešim problem što nije bilo pod vagom, pod laser vagom, ne vagom. Da li možete da vidite, evo ga, na nuli, brate. Znam da je bilo pod laser vagom i ranije, ali izgleda da mi se tamo čitav ram pomerio i da ga je pritisak vibracije, da ga je nabilo dole, nemam pojma. Svakako je rešeno ovaj deo, sad moram još da skinem onaj ležaj sa one osovine i to moram da kupim. Sve nove šrafove moram da kupim, to sve treba zameniti i to sve treba da ide na ovaj ovde točak i s jedne i s druge strane pre nego što ga instaliramo. Sad vam moram pokazati pravu situaciju ovog ležaja, da vidite o čemu se radi. Katastrofa. Evo pogledajte. Evo vidite, evo da pokažem prvo ovaj dobri. Evo vidite, on stoji ovde i nema ljuljanja uopšte, nema lufta. A ovaj samo što se nije raspao. I moram pokazati koliko je pojao osovinu. Vidite ovo. Ovo je katastrofa. Znači morat ću da skinem i drugi leži da stavim na zdravo ovdje sa dobro pričvrsti da to više ne ide nigde. Danas smo opet zaglavili čitav dan. Nisam sve uradio što sam teo da uradim, ne. Uradio sam dosta toga. Video sam da je i ležaj otišao. Evo ga ovdje, moram da ga očistim pošto moram sutra da ga ponesem. Moram da kupim novi. Da li je ovaj još uvek mogu da radi? Mislim da jeste. Ima lufta. Ne znam, možete da vidite. Ne znam, mogu li vam pokazati. Čekaj. Vidite kako radi, to nije puno, ali brate, tamo će biti velika težina i ako ovako malo trese sada, može samo da trese još više i više. Pa je bolje da se to spreči na vreme, nego kad postavim točak od 200 kg, da mi onda ode ležaj, pa da moram ovo sve da skidam. Vidjeli ste koji je ovo nekad problem iskinuti. U stvari, ja sam napravio problem što nisam odmah išmirgao i što sam seljak, nisam vidio da postoje dva šrafa. Evo vidite, jedan ovdje, jedan ovdje. Kućište je dobro, sve ovo mora da se dobro očisti pre nego što se lagir ubaci. Što je čistije, to je bolje i za podmazivanje i za sve. A ja sam se ovdje, brate, našao u ovoj šumi da ja ovo radim, a ovdje prašine, nije prašina nego zemlja, lišće, sve živo se skupi, ali šta ćeš, takav sam. Što bi rekli, takav sam po celom telu. Da li sam zadovoljan šta sam danas uradio? Pa verujte mi da jesam, jer sam mislio da će biti više probleme da se ono tamo izleveliše. Ona greda, ne znam zašto je onako pala, 3 cm, 3,5 cm je klonula, ali dobro, to se događa. Ipak je i tamo bila težina, ono nije taknuto od kad sam ga postavio, to već koliko godina stoji. Možda sam trebao i ranije to da provjerim, možda mi je zato ležaj i otišao, zato što sve je bilo nakrivljeno. Evo je onaj osovina, ovdje vidite kako ovdje nema mrdanja sekunde, brate. Ni levo, ni desno, to tako treba. Vrti radosave i naravno pre nego što ga stavim, ovdje ćemo fino da ga podmažemo i to je to. Za sada nek sedi, nek čeka ovdje bolja vremena. Moram da kupim ove šrafove nove, pošto kad radim ovo moram sve novo i moram ove šrafove da kupim isto. 5 komada za felgu, ovi su 5 cm, nisu 5, 4 su.
Da se ja vratim na čišćenje alata, pošto je za danas gotovo. Čuj da čekam do sutra da zamenim lager. Aha, išao sam danas u prodavnicu, evo kupio sam novi. Sad ćemo njega da namestimo u kućište i onda ovo da sklopim. Evo kako to sve radi. Na ovoj ovdje strani ima žlijeb i na ovoj ovdje strani ima žlijeb. I to se prvo stavi lager i onda kad se tu stavi lager, onda se samo podigne. Prvo ću da stavim malo ulja ovdje, čisto iz fazona, da to ide lepše i lakše. Jer on jedan put kad se fiksira, on više ne ide nigde, to je najveći fazon. Ali jeste nekad i muka da se postavi. Ipak je ovo staro kućište, lager je nov i na lager ćemo malo ulja samo da stavimo. Čisto da sve ide po nekom dobrom pravilu. Žlijeb ovdje i onda se postavi. I onda se samo podigne. Kažu samo. Onaj sam lako skinuo, ne znam zašto ovo sad ide ovako teško. Evo, nije teško, samo je to napravljeno da bude ono baš u stotu, što bi rekao. Samo malo ovako da ga mogu ispraviti. Evo ga, on je sada u kućištu. Evo vidite. Sada ćemo malo da podmažemo ovu osovinu. Da to sve lepo uđe kako treba. Kad smo podmazali osovinu, idemo u novi lager. Isto da malo podmažemo ovdje unutra. I sada bi on trebao da uđe u osovinu i da ga spustimo skroz dole. Evo uzet ću ovo da on samo krene preko onoga. Bilo bi dobro da imamo ovako jednu cevku dugačku, da ona može skroz, da ide skroz za dole i to bi onda odradilo još bolji posao. Evo ga, on ide sad fino lagano, znači samo je ovdje neki problem bio, ne znam u čemu. Sada samo treba ga spustim do kraja, ali opet ne skroz do kraja, pošto vidite kako je osovina pojedena, moram doći tačno do ove ivice ovdje. Taj smo stavili, sad ću samo još malo da ga ispravim, mada nije ovo toliko bitno sada, ali nekako se ja osjećam bolje kad ja to ispravim. Sad ću da zašrafim ove šrafčiće ovdje da drže osovinu, da ona ne bi slučajno opet skliznula, da ne bi opet napravili problem. I jedan i drugi. I ovaj je završio. Sad ćemo da stavimo ovaj stariji, malo stariji. Da ga nazovemo stariji brat. Stariji brat isto mora da uđe kako treba. Nego imate vi komarce, evo ja ubiju jednog danas, ja mislim, ili juče. Sad sve gledam, imali ih još. Sad ćemo opet iskoristiti ovo. Da stavimo starijeg brata na svoje mjesto. Sad ćemo njega malo da ispravimo, čisto ponovo radi mene. Starijem bratu da zavrnem ove šrafčiće. Jedan. Sad ovaj drugi.
drugim. I sad trebamo da vratimo ovaj deo ovdje koji drži sve. A pre svega toga moram da stavim ovo, jer ovo je u stvari ono što drži osovinu da se ovaj šraf ne odvrći. Znači to mora sad da se potrefi dobro. Naopako sam stavio, jer ova strana se zavrće za kardan. To je to. Sad ćemo i ovo malo ovako da podnožemo, jer ovo nema šanse da se odvrne, ja ovo kad zavrnem tamo, to je to. I ovaj šraf dođe ovdje. Ja sam li nešto zeznuo ovdje? Nisam. Nego nisam rekao, odem danas da kupim ovaj ležaj i rikne mi auto. Prestao alternator da puni, otišao kod prijatelja da uzmem nešto što mi je trebalo, da mogu da podignem onaj točak, da ga sklonim odande. Krenuo od njega, sve je bilo u redu, vidim klima nešto počela slabo da radi, ne znam šta je. Nailazi jedan auto susreta, pošto je baš uza na uličice, rekao je da se sklonim sa strane, kad ugasim auto pa da ga upalim, znaš. Može se klima resetuje. Ugasio ga, cvrc neće da upali. Ali brate, opet neka sreća u nesreći, njegov mehaničar je tu od njega, pa nema 30 koraka. Ali čovjek ne voli da radi na Fordovima, tako sam bar od ovoga čovjeka čuo. Podiglo mi haubu, stavio ga ono kablo, upalio odmah. Gleda, kaže, pali ona lampica za bateriju, rekao ne pali. Gleda i on, ne pali. Palio klimu, a brate, božićno drvce se upalilo u kući, u autu. Kaže, ostavi ti meni auto, pa ću ja da pogledam šta je s alternatorom, može ti nešto potpuno bez veze. A ima i on nekog čoveka koji to može da popravi i sredi. Šta će ovaj prijatelj ima odveze, da kupim ono što mi je trebalo i doveze me kući. Nazvao me prijatelj posle jedno 2 sata, kaže, evo sad me nazvao mehaničar, kaže, imaš 2 opcije. Jedna opcija ti je da on pokuša da popravi taj alternator, ono sve što treba da se zameni košće ti prilike 100 €, pošto unutra je totalni haos. A druga, bolja opcija po njemu i lakša i po njemu, a i sigurnija po mene, da kupimo novi alternator. Ja mislim da je bolja opcija ta druga. Mi ćemo da popravimo to staro i možda će opet nešto da rikne i onda sam opet na problemu. Koliko god da ne volim da imam auto, toliko mi treba. Svi znamo koliko nam auto treba, auto više nije luksuz, auto je postala potreba. To je to. What, Debbie? No, where? No. Area, try out. Is he dangerous? Is it dangerous? No. Okay. He's cute. Okay. Amazing. I love you. Dana me sad zove, od ozgo viče, da mi kaže da je videla ogromnog vilim konjica, kaže Wolfie. Si ga video, rekao nisam. Jaj, da vidiš koliki je. Ogroman. Rekao je opasan, kaže nije. Rekao onda okej. Vidjet ću ga najvjerovatnije, tu se on kreće. Sad ću ovo da sklonim. Ovaj novi ležaj je napred, ovaj stari ležaj je stariji ležaj pozadi. I to će fino sada ovo da se zavrne, ova strana se zavrne na jednu stranu osovine, ona druga osovina koju imam, pokazat ću vam to kad bude bilo vreme, da se zavrne drugu stranu one felge, prosto će da prolaze šafovi, ovi što sam kupio. Sad ne smijem više ništa da radim, dok mi auto ne bude gotovo, bojim se da Bože se povredim u onome kanalu, neću imati ni auto da se odvezem do bolnice, ne znam ja, ako mi baš zatreba. Čim dobijem auto nazad, automatski počinjem da radim onaj točak da sklanjam, treba će mi jedno 10 dana da to sve uradim. Dao sam sebi 10 dana, evo danas smo na danu 5, ja mislim. Ako dobijem auto sutra, onda sutra isto pauziram, onda pomerim točak, onda počnem da pravim ram, kad napravim ram, onda trebam točak da stavim na ram, onda sve to treba da privežem, onda treba sve to da priključim, da pustim u pogon i da pomerim cev i to je još jedan posao, pošto je cev stajala ovako, sad će cev da stoji bukvalno ovako, sad je ogromna razlika od lopatica. Imam ja posla, boga mi, ako završim stvarno za 10 dana, ja sam heroj, ali da kažemo danas je dan 5, pa od sljedećeg puta vidimo se.